U želji da saznam kako se ovih dana odvija život u Vukovaru, mislim da sam uspela da dođem do prave osobe, osobe koja mi može dati odgovor na moje pitanje. Komandant leve supoternice, čuveni Kameni. Dobroveče. Dobroveče. Recite mi, šta se trenutno dešava u Vukovaru? Pa evo vidite šta se dešava. Veselimo se na Svetog Savo, naš najveći praznik, naša najveća srpska slava. Prvi puta danas u ovom gradu uspeli smo da organizujemo koncert, prvi koncert u ovom gradu. Vidite koliko naroda ima, ja mislim da je narod zadovoljan, a situacija kakva je u gradu, kakva je takva je, uglavnom je dobra. Nastavimo na tome da oživimo ovaj grad što prije i da živimo bar približno za sada onoliko koliko smo nekada živjeli. Mnogo toga je porušeno, mnogo toga treba krenuti iznova, iz početka. Kako? Pa lepo, sa dobrom voljom i velikim zalaganjem. Ja mislim da ćemo mi brže osposobiti grad Vukovar nego Beograd posle Drugog svjetskog rata. Puno sreće u tome i hvala vam puno. Pozdravite vaše borce. Hvala i vam.